Čečnice slavna, na svemu ti hvala, i si srpskom rodu, viđen ti ja dala, ponosnog monarha i zadužbinara, Uniških planina, narodnog prvaka, rođene knez Miloš, slobodu Jehovo, išo si stazama, gde je despot hodov, što sagradiše mi, ti si obnovio, kao melekije škole si radio. Znao si da samo prosveta je vredna, zasejao plicu što i danas sveta, ostavio si nam duhovna ti čeda, da nam svetle stalnost sve do kraja sveta. Srpske svetitelje, župane Ivane, vitezove krsta i vojnike slavne, pošo si za Hristom kao sveti Sava, izrastao ti si srpskog jerarha. Vičen ti je krasni, neka ti je slava. Vičen ti je krasni, neka ti je slava. Pomaže Bog, draga braćo i sestre. Velika mi je čast što se, evo, uz volju našeg Gospoda Boga danas nalazimo svi ovdje zajedno. Pre svega bih želela da se zahvalim svima vama koji ste odvojili ovo vreme, da budete deo ove jedne velike priče i sećanja na našeg velikog zadužbinara, čoveka koji je ostavio jedan neizbrisivi trag u vremenu koji je prošlo i koji je pred nama. I često puta nekako, kada sam čitala ovu knjigu, razmišljala sam o tome koliko je taj čovek bio velik, koliko je njegova duša bila velika i kako je on u jednom možda najtežem vremenu po srpski narod živeo evanđelje. Radio je sve ono što je Gospod rekao i što je on nekim svojim zapovestima nama dao. Bio je vladika, bio je čovjek koji je gradio zadužbine, a pre svega bio je veliki zadužbinar. Pomagao je da deca koja su možda u tom trenutku bila u nekoj nemogućnosti da se školuju, da izrastu u velike ljude. I ja kada sam nekako sagledala i moj život i život moje porodice, ja sam tako želela da u duši, makar jednog mog deteta, se osjeti ta ljubav koju on imao prema svom narodu, prema svojoj otadžbini i da nekako budemo slični njemu. Velika mi je čast što sam izdala ove knjige, inače Glas Srbije eto, postoji već skoro 30 godina i ja sam želela da već pre 5 godina smo ja i brat moj u Hristu Ljevđa razgovarali o tome da mi budemo izdavači ove knjige i kada je eto došlo vreme, upravo možda jedan pravi trenutak da bude jedno obeležavanje 200 godina od rođenja tog znamenitog čoveka, da eto baš sada ta knjiga ugleda svetlost dana. Kada mi je Ljevđa rekao da će eto i naš otac Velibor biti recenzent ove knjige, meni je to tako nekako značilo da je Gospod nas pogledao i sam Vićent da je blagoslovio ovaj poduhvat. Inače, pre nekoliko dana i moja drugarica Tijana i Sara, eto sve su one nekako dale doprinos celoj ovoj priči i meni je ovo toliko značajno da prosto zahvalila bi se Ljevđi, svima vama i poželela eto da u vremenu koje je pred nama da naši budući monasi
i da svi oni ljudi koji budu bili važni za preporod ove zemlje i za jedinstvo njeno, osjetimo tu ljubav koju je on imao i da budemo slični njemu. Hvala, brate Jevđo, hvala vam, oče. Eto, sada bih ja dala reč našem bratu Jevđi ili ocu. Ocu, jeste, oče.